Zato što imaš, kao da se inatiš da je hladno, a uopšte nije hladno. Ne, inatim se, jednostavno ne volim da pušim napolje, ne razumim, zašto bi radila nešto što tebi prija, ne kapiram. Zašto bi ja radila nešto što tebi prija? Vezan, zato što ja moram da sedim tamo. Ali ti si vezana, znači moraš da ispoštuješ isto neke stvari. Kao što ja, znači, uđem jednom u onu tamo buvaru. Da, ne, tebe ne treba da menjaš svoju rutinu, nisi ti rekao trenira, treniraj ono u tremije, hladno. Dobar, vidjet ćemo kako će da bude za treniranje. Ja, vidjet ćemo da li će ispoštuješ za treniranje. Sati. Između ostalog, da. Ključavanje samo za WC. Znaš šta, može da se zebala se, mislim, meni bolje ti bude ovo znači. Da. Ja znam, ako se ne predložim, da zovete mene. Da, zovemo. Zovemo te za otključavanje. Ovdje neće biti ispunjenja želja, onda čak klepe možda i mene. Pa da. I onda šta sam uradio? Od nek ti klep. Da? Tebe odmah klep. Molim se na crne i krem kožne pantalone i dve kožne jakne, patike i sve moje stvari od Anđele uzmite preklinjeno. Jer sam zamislila nešto da vučem večera i se kapirao da ne mogu jer nemam. A ti nisam nam dopadao i čarpa, ali ti krem čiste su čarpe i sad se mi povuku čiste. Brate, prljavio na tuđi krevet, katastrofa. Ajde, dok nisu svi došli srođeni, ajde. Ti nabio. Imam. Moraš da preskočiš razmišljam, ne znam kako ti dam. Koliko sati? 15 do 5. Ručak gde treba da stigne, stigu mi. Dobro, baj, ne paniču, moram ti. Ja sam moram da promuću, kako što ti je. 5 dana bez treninga, bit će ti katastrofa, ne? Barem jedin što pijem te brufene, te pasta, ove... 3 dana je meni ono, mas. Znam, ali bar dobro je. Možem da prinesem. Ja ću ovo si bez mene posle ovde tri. Evo da mi sipaš, to sam pa da popijem vode, to što smo pola. Ču njega i neš bira. Neće ti sipa. Ne, da ću da popijem pola vode, da se pa ove... Dobro, to neće ti pa sam. Glumac, si dobio ovu čokoladu? I vodu. To je rano. Nikom. Meni je ovde hladno, ja vidi. Da lažem. Nevjerovatno. Zimu grožnja sam, vidi znaš da pa vam čakam na celu ljudu. Dobro, šta će da ti bude zim? Ovdje ima 10 stepeni. Znam, ne izlazi napoje. Kad ste meni vidio zimi da šetno? Oprošteni, plazma kod. Ako neko poznaje, ti me poznaš, znaš da mrzim hladno. Mrzim. Što da kažem? Pa zato što je veoma skladna para. Ne, to su reality mozak, to su neki ljudi to pare. Pa ja sam ti rekao, je pošteno da stavim na real. Da mi je ta priča. Pa ja to trošim u jednom danu, da bi to da. I od vas sam je boj najnegativniji. Video sam ti da ja imam i tekako para spoja. Ono ljudi počeo da sve prisu duži stvari. A neću dalje o tome, rekao sam da neću pričam iz poštovanja prema tebi. Sve je bilo... Ovo sve. Treba bađa. Ne treba, ima. Ko me vređa sa njim... Ode si svetlo, ja imam korbač. Gde si Matijević? Ja? Kako provodiš ove dane? Odlično. Top, kao što vidiš. Kako bi ti bilo neko profesionalac? Normalno. Ozbiljno. To bi bilo nego sad za neki zadatak. U... Zašto ono bi dao maksimalno, koji ja. Kad uzem još što radim, ne radim do kraja, ne radim. Sandra, koje voliš čokoladu? Ti. To ti znam da napravim, ja ne dajem povoda, ni za šta, nijedna teža. Pa nema, šta voliš? Ako od ovoga što voliš? Što su spakovani iz nekog razloga su spakovani. Baki, uporadim valnjima da me nauči napraviti kiflice. Nema to. A šta voliš to ima? Ja ne mislim baš tako, ali... Evo krem. Iz nekog razloga, neki razlog postoji. To je skup. Zašto? Pa što su svi ljudi spakovani u ekipe. A ja fuman... Ja fuman čmelo ne volim. Darila Feba se dobro sve... Volim, pa ko je? Rešić ga i ovo nešto, tu postoji nešto. Man čmelo volim. Ali, gledaj, tako, na primjer,
Karić i Anđela su spakovani zato što je Anđela navela pored mene njega kao... Samo sam te pitao što voliš slatko. Nije samo to, ona podsjeća da kažem nekim tim finoćom. Ali na sve to, ona da kažemo plenitom nekom finoćom, kulturom, kao što i Jovana plenitim stvarima, razumiješ, ima neke slične karakteristike. Mislim, Jovana meni van serijska u svakom smislu. Ne bi je upoređivala, ali takva je situacija. Da bi kao nešto dobila neku priču, ono, i to isto vide, razumeš? Vidi se kad ti iskreno kažeš, ono, slobodan si kao, ova devojka mi je lepa. Vidi se kad to kažeš iskreno, vidi se kad kažeš s nekom namerom da bi napravio neku priču. No. To veruje Mimi. Znači, možda staviš ti Anđelu, njena verodostojnost njenih izjava i Miminih izjava. No. Razumeš? To je velika razlika. Nije to sve džaba tako urađeno, što mene nisu stavili s nekim, zato što su vidjeli kogod mi je nešto, stavi mi ruku na tu nogu, ja kažem bura, znaš. Meni bi hit bio da su stavili Mihića i Mihića. Da. Ne mogu spoje pola sata da bude da. To je možda isto veći skandal. Te treba bre Boru najnenormalniji, najnormalniji ostao, verovatno. Pa da već su na stavu. Nije bilo jasno za Čatečku, za Čatečku i za Fredaču kod mene su stavili. Pa ne. Tako da su stavili neke parove na ove. Luksa ide niz, je to bolja priča, Luksu ide niz nego ja. Da. Ja ne ušao. Grle! To s Pavčiću kao ima što je meni, 100%. To opet se trudi, ali ne ide. Sad su ovo prvo. I idem da popijem kruzove, samo tablet. Ima Marko super momak, samo što je mnogo prepotentan. Ali ajde, ta prepotentnost je lepa u nekoj dozi. Jer evo ja sam negde prepotentan, arogantan, volim da hvalim sebe i tako te stvari. Ali on je baš ja. Mislim, to mi je odvojeno u smislu muško-ženskom. Pa to kad neko se toliko hvali, to ja, to neko se ne kaže ja sam dobar čovjek. To je najgore stvar koju mogu da da čujemo neko. Pa te pusti da drugi pričaju. Tako je, vrate. Kao ja sam poštena. Odmah znam da nije pošten. Marko je top, samo ne znam muško-ženski odnos. Čim ustane i kaže ja sam pošten, odmah znam da i takako nije pošten. Imate ja nešto vidio? Jeste odreli trening? Ha, ne znam kako ću. Majke, dobro ću vam postati. Znači vidiš i taj trening? Tako ćeš, jesu. Jel ga praviš ko ja? Ne znam kako ti praviš. Neću, hoćeš da te naučim da napraviš najjači nesam na svetu. Stavi dve kašike finesa, dve kašike šećera i daj mi, nemoj se sipala vodu tako našem. Okej. Radite čučnje u istinu. Ma kako te treje?